Dobro jutro ljudi, počinjemo novi vlog. Ja krenula sam na pripreme za reviju danas koju ću da radim. Zato imam ove, to se ovde zove tošta mišta, ova frizura, tako ispresovanu kosu da bi imala volumen. Danas je revija, odnosno, kako da kažem, Udruženje frizera Portugala, oni danas prave reviju. Naravno, ta revija ima i dizajnere koji su donirali svoju odeću da bi reklamirali zajedno sa frizerima. Tako da, onako, bit će dosta velika revija. I meni je napravljena frizura juče, 4 sata sam bila kod frizera juče za kog ću da radim danas reviju. Prvo mi je radila neku hidrataciju kose, neke tretmane, pola sata, pa onda još kačila neke klipse, boga pita i šta sve. Tako da, idem sada tamo, treba da mi pravi neke pletenice, ne znam šta, to ću sve da vam snimim, eto da vidite kako izgleda jedna revija u Portugalu iz ugla modela. I to je to, operacija mi je za 4 dana, mama i tata su mi tu, i eto, ništa, vidimo se onda kasnije kako izgleda ceo proces. Nije ni šminka, kasnije ćemo staviti karmin zato što je revija tek za 3 sata pa će se do tada skinuti. Evo da nam vidite pogled, ovo je deo sa odećom, ima i s druge strane. Evo da nam vidite pogled. Koliko je Porto najlepši grad na svetu, znači obožavam ga. Evo kako ovo trenutno izgleda. Evo me, 10 sati kasnije, napokon idem kući. Znači, raspala sam se, čujete po mom glasu. Otišla sam, morala sam u Porto da budem u 10, sada je pola 9. Tako da sam skoro 12 sati bila. Sve o svemu bilo je jako lepo. Ovaj, kosa sada mi je ovakva, šminka isto. Odoh da se igram s klincima i u kafe. Da iskoristim priliku da se snimim. Mama beži odmah. Došli smo, evo mene, u Bragu, u šetnicu. Nažalost, nisam se setila da vam snimim sve lepe stvari koje smo videli u Bragi, ali ja mislim da ste vi već videli u puno mojih vlogova kako Braga izgleda i mesta koja su jako lepa i građevine i tako dalje. Tako da trenutno smo u prodavnici čizama, evo ga Padre. Meni je boja očiju bukvalno ista kao kaputić. Da li neko primećuje da mi je bukvalno ista boja očiju kao kaputić?
Ja sam od juče od revije i dalje ne mogu da skinem deo šminke. Ovo me sve peče kako sam trljala juče. Kosa mi je i dalje onako ispresovana kao metla. Idem sutra s feniram. Teddy koji vam se jako svideo, koji sam kupila u Portu u outletu. I to je to. Izlako da sediš na toaletu. Sad si, gospodin. Završila treniranje. Danas je utorak, izvinite na crkvi koja zvoni. Danas je utorak, meni je operacija preko sutra. Proverila sam sa doktorom, s obzirom na to da prosto nervoza te hvata normalno. Je prvi put u životu da radim bilo koje vid operacije i prvi put u životu da idem po totalnu anesteziju. Hvata me nervoza, pa sam pitala da li smem da popijem sedativ pred operaciju, smem. Išla sam isto i da skratim nokte, znači ostali su mi moji isti, samo sam ih skratila, jer neću neko vreme moći da idem da radim nokte i da se pomeram nogu i ne znam ti nija šta, tako da mi je bolje da su mi kraći noktići. Ovo je novčanik što sam kupila, pokazala sam na storijima, jako mi je meden. I to je to, Bianca je u vrtiću, Tiago je kući sa nama i idem sada da vidim šta je plan za danas, šta ćemo da radimo. Od kad su mi mama i tata došli, nestajemo, tako da mislim da ćemo danas malo opuštenije, jer i pada kiša, trenutno se kao probija sunce, ali je bila kiša od sinoć. To je to, moram da sednem da vam ispričam koja operacija je u pitanju, zašto, kako, šta, tako da ću to da uradim sada, pa da lepo čujete sve. Mene zanima da li, ovo svetlo je horor ovde, ali nema veze. Mene zanima da li i vi izgledate kao klošari kada idete na feniranje ili na nokte, pošto ja mislim da mene moj frizer ne prepozna ono što vidi na Instagramu i u kom stanju ja dolazim na feniranje, znači, presmešno. Spusti ga ovako, gledaj, i onda glavom ga pokupi. Evo me posle 2 sata komiranja, idem sada sa tatom da mi pravi društvo, idem da radim test na COVID jer ne mogu da idem na operaciju bez testa. Tako da idemo da radimo test, uvek je divno raditi ga ovde u Portugalu zato što ga ona radi za boduti štapić do ovde. I onda idemo po Bianku, ja sam bukvalno samo promenila jaknu i to je to. Bem-vindo ao laboratório do Barcelos. Aproxime-se e teste uma segunda mão ao sensor de temperatura normal. Mena, parece que caiu. Pode sair. Obrigada. E daí, demos da nossa escola, então? E ele? Neznas? E demos o SeaWorld, ou nos líderes somos ti. Aima, escolarats moi. Aima. Jau, kakva ti je kosa. Divna. Bom dia, people! Evo me u Biankinom dvorištu vrtića. Čekam da se isparkiram. Napolju toliko pljušti kiša, ne mogu da vam opišem. Tako da je ovdje na parkingu haos, jer su svi roditelji došli kolima. Ja sada idem do posla nešto samo da pošaljem i opa, malo sad vam neprofesionalno držim kameru, ali se isparkiravam odavde. Pa i duj, koliko je slatka ova jakna. Mama mi je donela iz Srbije, nisam je koristila bukvalno godinama, mi je stajala u Armanu, a koliko je lepa. Tako da, eto, danas sam nešto novo staro obukla.
Tako da ništa, odoh do kancelarije. Pa, se vidimo posle. Verovali ili ne, na kraju sam u kancelariji morala da snimam ovo jer nemam mira nigde. U svakom slučaju, htela sam da vam ispričam sada o čemu se radi što se tiče operacije, koja je operacija, zašto, kako itd. Vi znate, ja sam već nekoliko puta pričala na tu temu sa vama i rekla sam vam da imam plan da radim duplu mastektomiju, odnosno Angelina Jolie operaciju, da imam rak dojke sa obe strane i od mame i od tate, odnosno moja mama imala i moja tetka imala i jednostavno ja, kad god sam razgovarala sa bilo kojim doktorom, da li u Srbiji, da li u Portugalu, da li u Turskoj, gde god da smo bili, svakog put kada sam im na kontroli rekla da su i mama i tetka imale rak dojke, njihova reakcija je bila, ti moraš stalno da se kontrolišeš. Tako da sam ja shvatila da sam u ozbiljnom riziku da mogu da dobijem taj rak. I zbog toga je moja ideja bila, pošto sam ja svakako posle dvoje dece ostala sa grudima koje mi se niko ne sviđaju, jednostavno one su se jako uvećale za vreme trudnoći i zbog dojenja i sada su apsolutno toliko više, toliko viša koža imam da je to strašno. I zbog toga sam svakako želela da stavljam implante i da zatežem kožu i zbog toga sam mislila da ubijem dve muve jednim udarcem, odnosno da odradim duplu mastektomiju, da izvadim tkivo, time eliminišem mogućnost raka dojke i da stavim implant. Međutim, kada sam ja, mi smo već nekoliko puta pričali na tu temu jeli, na Instagramu, međutim kada sam se ja raspitala bolje koje sve posljedice sa sobom nosi mastektomija, odlučila sam ipak da ne radim to, zato što je to povezano sa reproduktivnim organima, hormoni se menjaju, menja se stanje materice, mislim sad da vam ne ulazim u to, meni su to doktori profesionalno objasnili, u svakom slučaju strašno su povezane grudi sa reproduktivnim organima i ja bih volila da budem na nekoj hormonalnoj terapiji do kraja života ukoliko uklonim dojke i tako dalje, tako da sam ja definitivno odustala od toga. Kada su mi lekari uverili da sa silikonima i dalje mogu 100% da proveravam rak dojke svake godine, to je, onda sam prihvatila tu opciju. Tako da ja sutra imam operaciju grudi bez mastektomije, bez eliminisanja bilo čega osim viška kože. Znači, moja ideja, odnosno imam dve ideje. Radit ću u jednoj privatnoj klinici u Portu, gde će raditi i moja prijateljica, ona će mi biti anestezijolog, tako da ona će tu da pomogne da se odluči šta mi bolje stoji. Ja sam rekla da bih voljela manje implante, kao grudi koje sam imala pre dece. Međutim, da bih imala manje implante, ja moram da sečem kožu, da skidam višak kože, jer imam zaista velik višak kože. Tako da je opcija jedan, ili manje implanti, ali da imam ožiljak od sečenja viška kože, ili da stavim dosta veće implante, ali da popunim tu kožu i onda neću morati da sečem viša koža. Tako da sam ja doktorici, moje prijateljice, isto rekla da znači vide u momentu sutra u toku operacije, ako misle da su mi preveliki implanti koji će popuniti taj viša kože, naspram moje strukturi, prosto ja ne želim da to izgleda vulgarno, da mi stave onda manji implanti, prosto ti ožinci neće se to ni vidjeti, to ćemo vidjeti ja i moji suprug i to je to. Tako da, da odluče znači, u momentu da li želim, da li da mi stave manje ili veće implante. Tako da ni ja, pravo da vam kažem, ne znam sa čime ću se probuditi. Meni je bitno da su njih dve shvatile šta ja želim. Ne želim ništa veliko, vulgarno, nešto da će da mi otežava svaki dan, u smislu da će da me bole leđa od težine i tako dalje. Ja bih manje implante, da ne moram da nosim brus, da mogu da nosim majicu sa dekoltevom bez brusa, jednostavno to je neka moja zamisao. Imam tek 32 godine i želim da imam lep dekolte, lepe grudi, naravno da se lijepo osjećam u kupaćem kao što sam i ranije. Tako da prosto, eto, to je razlog zbog čega radim ovo. Ja sam zaista ostala sa velikim viškom kože na grudima. Čak su mi i više doktora s kojima sam razgovarala, plastičarima, su mi rekli da stvarno imam velik višak kože. Prosto tako su mi se uvećale grudi za vreme dojenja. I to je to. Eto, to je operacija. Sutra je, jako se bojim, zato što nikad nisam išla u totalnu anesteziju, nikad nisam ni ruku slomila, ni ništa tako. Tako da je ovo nekako najagresivnija stvar koju ću raditi sad sa svojim telom. Nadam se da će proći ok. Što se tiče anksioznosti, level milijardu, tako da sam ja već razgovarala sa doktorom da smijem da popijem sedativ ujutru. Oni će mi ga svakako dati introverzno, znači da će mi kroz venu isto nešto me smiri. Hugo ide sam, naravno, bit ću sa mnom tamo i to je to. Eto, znam da o ovim stvarima u suštini možete bolje ne razgovarati pre nego što se dese, ali vi ste već upućeni u to da ja to želim, tako da, eto, to je to.
Ovdje ću da završim vlog, nadam se da će proći sve kako treba i onda se čujemo nakon operacije.